Za razliku od ministara, mi imamo ograničeno vreme za diskusiju i naravno, poznato je to da odgovornost kao reč za vas ne postoji. Za sve su krivi neki drugi. Za ovih 7 godina vi očigledno ne snosite nikakvu odgovornost i krivicu, ali to je vaša politika, građani će jednog dana to shvatiti. Što se tiče ubistva Ranka Panića koje pominjete, ja bih vas podsjetio da je organizator tog događaja, gospodine ministre, bio Aleksandar Vučić, da je ministar policije u tom trenutku bio vaš sadašnji koalicioni partner, gospodin Ivica Dačić, da je direktor policije bio današnji savjetnik za bezbednost predsjednika Republike, gospodin Veljović. Dakle, oni su ti koji su trebali da rešavaju to ubistvo o kome vi govorite. Oni su upravljali policijom, pa pitajte njih i oko suzavca, i oko vodenih topova, i oko gumenih metaka i svega ostalog što vas zanima. Ali kad govorite o Ranku Paniću, bilo bi korektno da pomenete šta se dogodilo s ubistvom Slavka Ćuruvije, koji je ubijen ispred vrata dok je Aleksandar Vučić tada bio ministar informisanja. I to bi bilo korektno takođe da odgovorite građanima. I naravno, pošto se jedan od vas malo čas pozivao na izvor Wikileaksa, evo da pročitam i ja nešto od depeša Wikileaksa, a tiče se upravo ministra Stefanovića. Pa kaže, Stefanović je rekao koštuničinim jezikom, kako piše Manter, da je podela Kosova jedino realno rešenje i da se svaki Srbin svake noći moli da podele Kosova bude. 2011. još godine. Dakle, niste odgovorili ni na jedno pitanje koje sam vam postavio. Kako ćete rešiti krizu na Kosovu? Kako ćete pomoći građanima Srbije koji su dole ugroženi na Kosovu? Već ste se bavili jeftinim politikanstvom, svaljajući odgovornost na sve ostale, osim na vas da je ponesete. Svalili ste i na narod plačljiv, i na cara Lazara, i na sveti. Hvala, zahvaljam.